Vidjet ćemo kuda će sve ovo izaći. Još jedna noć, još jedna prilika da bacimo svoje kapljice u okean. Verujući da može biti ima nekoga da čuje. A i o čemu pričati uopšte? Ako ne, već o nečem jako važnom, recimo, sećam se, ima 4 godine, premda ne prvi put, pre 4 godine u neko ovo vreme, sa sinom sam stajao i pa možda enti put komentarisao ovog puta u realnosti sliku Kazimira Maljevića, crni kvadrat na belom. Čao je u Novoj Tretjakovki muzeju u Moskvi. Lepo smo se mi zanali u razgovor. A onda nam je prišla madame kustoskinja, ili kako bi to danas rekli, kuratorka. I kazala nam je da nas je već videla, kako smo ranije stajali pred tom slikom. I ovog puta smo stajali više od 10-15 minuta ispred nje i razgovarali o njenom smislu. Ja sam pokušavao da branim svoju tezu da je crni kvadrat na belom verovatno najviša slika 20. veka, verovatno i 19. ako uzmemo, da uopšte u 20. veku nema važnije slike od te slike, zato što je ona slika čoveka u njegovoj biti. Crni kvadrat na belom. Da, upravo crni kvadrat na belom. Naime, u prirodi ne postoji nikakav kvadrat. Ništa u prirodi nije kvadratni oblik. Prirodni oblik je nekakav krug. Ali ovaj crni kvadrat na belom. Ima Maljević i varijantu sa crnim krugom, ali u istoriji je bio ostala je taj crni kvadrat. Jer taj crni kvadrat je nešto što je neprirodno, drugim rečima. Nešto što je baš kao čovek, neprirodan. Nešto što je u prirodnom poretku, u poretku tamo atoma, molekula i ne znam čega, sve praktično nemoguće, sve što to daje, daje nekakav krug, ali nikada ne daje kvadrat. Čovek je, gle čuda, i sam kao taj kvadrat, nešto neprirodno. Čovek je nešto neprirodno, po svojoj biti, kao ličnost, on je nešto neprirodno. U prirodi ne postoji ništa nalik čoveku. Zašto? Pa zato što niko nema simbolički jezik. Čovek je apsolutno izuzetno biće i jedino što je o njemu samom, to je s nama svima skupa, nije jasno otkud nam ta izuzetnost koju imamo u odnosu na druga živa bića. Čovjek je neprirodan jer ima jezik. Kažu neke životinje imaju jezik i naravno varaju se. Nije to ovaj jezik koji mi imamo. To je signalni jezik koji životinje imaju. Taj nemušti jezik, kako smo mi mislili. Taj signalni jezik je takav da uvijek znači ono što znači i ne znači nikada ništa drugo osim onoga što znači. Za razliku od našeg govornog jezika, ljudskog, koji uvijek još nešto znači osim onoga što znači. Sjećam se da su nekada ljudi mislili da će postati socijalno veštiji ukoliko pročitaju
knjigu Ariha Berna koju igrao igra, što je tamo bilo ne do 80-ih početka možda. A onda su shvatili da imaju tehnike pomoću kojih će sami da steknu neke veštine i uopšte neće ulaziti u razloge zašto je to tako, i nego će samo prihvatiti čistu veštinu bez znanja. Nažalost, ni to u Srbiji ne uspeva previše. Ali da se vratimo mi na crni kvadrat. Po tome je čovjek crni kvadrat, po tome što je nešto neprirodno. Po tom jeziku, po toj izražajnosti svojoj, po toj metaforičnosti koju naš jezik uvek nosi, koji nas nosi sve skupa, u zamišljaju da smo još nešto osim puka stvorenja, jel? I uopšte nije nužno da je neposredno Bog stvorio čoveka ili, ne znam, poređao sve vrste. Mogu je Bog da stvori celokupnu situaciju u kojoj će se dati mogućnost bar jednoj vrsti da se Bogu približi na jedan poseban način na koji to druge vrste ne mogu, naime, kroz pojam, kroz govor, kroz smisao, kroz izraz. I tu se priča nastavlja, jel? U sporenju oko eventualnog porekla jezika i da li je moguće prirodno poreklo jezika, a nije moguće, jel? Bar ja tako sam tada mislio, čini mi se sad. Kada se gospođa kuratorka umeša i kaže, vidim vas ne prvi put, kaže, gledate dugo u ovu sliku i razgovarate, ona je doista intelektualna slika, zašta vas tu privlači da o njoj toliko razgovarate, i kaže da nas je i prethodne godine videla i ne znam šta. I sad mi krenemo da je objašnjavamo, jel, ovo otprilike što sam ja rekao. Još po nešto smo mi tu, naravno, smišljali, uopšte vezano za celu tu, jel, rusku avangardu, jel, da kažemo. Moram da priznam da je Gončarova čudesna. No, bilo kako, kaže dakle ona, ali vi tako filozofski govorite, kaže o tome, mi kažemo, pa dobro, mi sad komentarišemo, evo tu, kaže ona, kao intelektualci, i ja kažem, pa dobro, dobro, da, komentarišemo, ova slika izaziva komentar, ona je nastala u posebnom vremenu, ona je u jednom trenutku bila neka vrsta kondenzata svega onoga što je ruska avangarda zapravo radila pre toga. Naravno i sam Maljević, koji je imao sopstveni razvoj do suprematizma, kog je reprezentovao upravo taj crni kvadrat na belom. Kaže ona, ali vi mislite da je bilo lako naslikati ovaj crni kvadrat? Ja kažem, ako mislite u smislu ideje, sigurno je Maljević mnogo razmišljao dok nije došao do ideje da može da izvrši takvu abstrakciju. A ona će na to kaže, ali znate, on je ipak bio slikar, i reći ću vam zašto. Mi onako je pitamo zašto sa stvarno načinjeni, jer ako je nešto izgleda jednostavno nacrtati, to je crni kvadrat na belom. Uz uslov da pažljivo vodimo račun o ivicama. No dobro, kaže, vi vidite crni kvadrat na belom, mi onako kao Tupsoni kažemo, pa da, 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 naravno. Ona kaže, ali vidite, kaže, ta crna boja od kojom je naslikan crni kvadrat na belom,
ne sadrži crnu boju u sebi, ona je mešavina drugih boja. I u tom trenutku shvatite da je bilo razloga što Maljević nije toliko tekstova pisao, iako je pisao, koliko mu je, koliko je sam pripadao toj likovnosti, prosto čudesno je. Da je i sam u stvari bio pravi mag slikarstva. Skoro da ne znam zašto bih govorio o Maljeviću i o crnom kvadratu, kad sam već dozvolio sebi da govorim o raznoraznim Nikogovićima u odnosu na njega, i doista moram da priznam, i nedostaje neka nova velika umetnost, kao da je sva postmoderna sasvim u pravu, ona je potrošila neku vrstu svojih ideja i nema novih velikih dela. Ne samo u umetnosti, nema ni u nauci, nema ni u mnogo čemu drugom. Nema novosti. Samo se igra na tehnološki proboj u ratne svrhe. Sad ja ispadoh nekakav veliki mirotvorac, daleko od toga, to je razumljivo. Nije razumljivo da je čitava istorija nauke takva, a vidimo da je u poslednjih 100 godina, verovatno već od pre vremena Maljevićeve slike, ali svakako od vremena Alfonsa Muhe, umetnost postala nešto veoma političko, i da verovatno svrha njena, a to je njena upotreba, gotovo kao oružje. Upotreba da se poigramo ljudskim osjećanjima ili čulima, prevazišla nekakvu svrhu od tog, onog hteti reći na neki drugi način, treći način, sedmi način. Nego, evo, vidimo da imamo s jedne strane nešto što je prevagnulo u umetnosti, a to je američki film, i to možemo da nazovemo uopšte američki realizam. Naime, ma kakve gluposti i ludorije prikazivali, one su jako realne. To je to nasilje njihovog realizma. Kao i nasilje njihove ratne proizvodnje. Uopšte, nije to neko mesto za umetnost. Da li umetnosti u pitanju, da li je uopšte ime, ili je sva već uključena u nekakav angažman, u ime ljudskih prava, u ime pedere, lezbike i ostalih nakaza, kurvi, beskarakternih likova, svih onih koji vole da padaju i vole da ustaju, i nije ih sramota da ustaju dalje. A možda je bolje ponekada prosto pasti i ne dizati se. Zanimljivo je da o tome ima da lepih rasprava Markizu de Sade. Vraćamo se ponovo na Maljevića. Maljević tu pokazuje svoje puno lice u jednom trenutku koji prosto je prevazilazio moje znanje o istoriji same slike. Čudesno je da ta neprirodnost čoveka koja je evidentna, očigledna, već kad se čovek domogne jezika simboličkog, kao da proističe iz ovog prirodnog tela, a vidimo da ni jedno drugo prirodno telo, osim ljudsko telo, zapravo ne dolazi do uopšte do pojma, ne dolazi ni do govora, dolazi samo do signala. Dakle, to je čudo na čoveku, to je to njegovo neprirodno. Njegov nastanak i njegov sastav je već i samo opet nešto neprirodno na nečemu prirodnom. Na nečemu što možda zaista kreće tamo od ne znam kakvih
događaje u kosmosu i ili barem pretpostavke o njima, jel? Koje je lično ne verujem. Ove, bilo kako, čak i uvažavajući to, ove, znači, nema razlike. Bog je dalje mogao da stvori čoveka. I onda se čitava nauka i eventualno naučno znanje zapravo pokazuje kao ono što se ne kosi sa religioznošću i to je do nekle bilo. Naučnici su mogli da budu ateisti, ali većina naučnika nekada bila verovala u Boga. Ovaj. Međutim, već bar 50-60 godina imamo naučnike koji ništa ovaj, tu... koji su čisti ateisti, u tom smislu da više oni ni u šta i ne veruju, nego ne zna ni da veruju u ono u šta veruju, jest, a to je da je to sad, jel, ta ličnost nekakav prost sklop atoma, nikada to nećemo ovaj, možda saznati. Nikakva nauka, stvarno oblika današnje tehnologije, to nije u stanju da sazna. Pitanje o... Time se zapravo pitanje o svrsi čoveka ostavlja u nekom optimističkom odnosu, ovaj, da se možda o svrsi ipak može dalje govoriti. Jel, bez obzira na svrhu koja završava u svršenosti, to jest u pojedinačnom kraju ili smrti, ovaj, tela. Naime, ono što se već neprirodno pojavilo u telu, kao što je jezik, kao što je duh, kao duhovnost čitava, ovaj, možda se pojavilo na taj način da je telo upravo služilo kao neka vrsta platforme, lansera nekakvog duha i duše, ovaj, koji su sada slobodni u prostoru, u vremenu. I onda u nepostojanju u zemaljskom vremenu i prostoru koje je još sve samo ne kraj, što znači da se u centru kosmosa zajedno sa Bogom odigrava ovaj, još uvek jedna velika igra. Ne znam, ko zna kakve je to sve igre, ko zna kakve se ona dimenzije ima. Spinoza je verovao da je čovjek obdaren sa dva atributa, recimo da je obdaren i trećim, ali ovaj, Bog je u svakom slučaju obdaren sa beskreno mnogo atributa i naše znanje o njemu ovaj, nije moguće u... nije u kakvoj potpunosti. Ovaj. Prosto svojom potencijom nadilazi sve ljudske sposobnosti i ako je rešio da, pa možda, ne znam, ovako, razmišljajući iz egzistencijalne samoće, ovaj, krene u stvaranje, onda verovatno da je morao da stvori nešto što će moći da se razvija i što će moći da bude u stvari nezavisno od njega. Što će moći da može da ga ne priznaje. Što će s druge strane moći da može da veruje, jer je u slobodi da veruje ili da ne veruje. Jel? On mu je dao pre svega tu vrstu slobode da bi ovaj, taj drugi njegov ovaj, mogao da se pojavi, taj novi duh, taj duh. Naravno, duh jedinstveni duh, ali ipak u evo prirodnom izrazu, ovaj, na prirodnoj osnovi čak, da se oseti dostojnim, ovaj, da se Bogu obrati, i videli smo da je to već u istoriji čovečanstva bio slučaj. Bio je slučaj da je kod Platona, ovaj, kad je pisao državu, ovaj, u jednoj od odredbi filozofije je rekao da je to nalikovanje Bogu, koliko je to čoveku moguće. Vrlo je važna ta ograda. Za one koji nemaju ogradu važi prometejska sudbina, a zapadna civilizacija je prometejska.
Oni su doista prezreli Boga i pomislili da su bogovi sami, ali... Jel? Da ih samo čeka da nas sve svedu na 1 milijardu, pa da mogu da imaju onaj večni pir, jel? Kako je to u Valhali, jel? Bilo kako, nije sasvim druga situacija zapravo u tom kosmičkom poretku, Čovjek mora da, ne zbog Boga, nego zbog sebe, ukoliko sebe pojma kao biće duha, da sebe načini dostojnim za obraćanje Bogu. Drugim rečima, mora da posjeduje određeno dostojanstvo. Da bi posjedovao određeno dostojanstvo, nije prosto dovoljno da bude ljudsko biće. Čak nije dovoljno ni da govori. Iako već samo ulaženje u govor podrazumeva neke moralne elemente, možemo sada da ih apstrahujemo i da kažemo ne, to moralu ide kasnije, sasvim. Ne moramo u ovom trenutku dublje da zadiremo. I da se... Obraćajući se Bogu, obraća onome na čijem je putu. Ma kako taj put bio težak. Ma kako lako bi je stalno podlegati čulima i praviti se da je nekako in, biti hedonist. Setimo ih se samo koliko su nam dosađivali sa svojim hedonizmom, navodnim. Uglavnom se to sastojalo od bacanja novca, ne od kvaliteta uživanja. Za prave hedoniste poručujem film La Grand Buffet iz 66. godine, mislim da je radio Marco Ferreri. No, čovjek je dakle mogao to. Možda i kvadrat u tom smislu Maljevićev zapravo bio taj pravac ka još jedne veće neprirodnosti, ka potpunom odsustvu prirode, ove prirode, jel, stvorene, jel, nature naturans, kamenja, trave, ove biljke i životinje, jel, majmuna, jel. Da potičemo od majmuna, i danas bismo bili na drvetu, zato vidimo da ne potičemo sigurno, imamo neki sastojak više. Davno je neko to hteo da pripiše slučajnost, ali se slučajnost ne može tu naći kao argument. Prosto kao da je neko jednu kapljicu... ne nalik ovoj koju mi bacamo, nego nekavi drugoj čarobne kapljicom dodao još jedan element koji se razlikuje, ma kako videli ličnosti i u biljkama, recimo u drvetu i u životinjama, jel? To ipak nije ta simbolička ličnost. Božanska ličnost prevazilazi simboličku ličnost, sigurno. Iako je simboličko ono čime mu se jedino možemo obratiti. Zato bi dobro bilo da gajimo svoj duh, makar nedeljom uveče, ili kad stignemo, ali svakako.